ali svi oni koji vole da se rekreiraju i to mogu da podnesu ovakve temperature pa da rade to na otvorenom, imaju idealnu priliku. Otvoren je jedan poligon nedaleko od Arene u Beogradu. Tako je, ako živite u blizini, fitness na otvorenom je prilika da vikend provedete na zabavan način i učinite nešto korisno za svoje zdravlje, jer juče je otvoren, Irina reče, besplatan poligon za vežbanje. Sunčan dan, pozitivna energija, dobra muzika i rekreacija može da počne. Prolećni urban fitness treninzi organizuje se drugi put u Beogradu. Za one koji redovno treniraju i žele da pobegnu iz rutine svakodnevnih treninga u salama, ali i za početnike, fitness na otvorenom je prilika da vikend provedu na zabavan način i učine nešto korisno za svoje zdravlje. Vežbe su prilagođene svim uzrastima i različitog su intenziteta. Važno je pratiti svoje telo i naoružati se dobrom voljom. Ovo što možete vidjeti danas je funkcionalni trening po stanicama, gde se tretiraju sve mišićne grupe tela, različite motoričke sposobnosti i u principu je prilagođeno različitim ljudima da mogu svi da dođu bez obzira koliko su u formi ili ne. Vežbače koji su prošle godine učestvovali u grupnim fitness treninzima i ove godine su se pridružili u želji da pomere granice svoje izdržljivosti. A ono što im je zajedničko, osim odlične fizičke kondicije, jeste i osjećaj. Lepo vreme, svež vazduh, dobra energija, super vežbe, odlični ljudi. Prednost sportske discipline CrossFit je u tome što ne morate imati posebne rekvizite za vežbanje, niti skupu opremu. Treninzi su besplatni, a fitness instruktori će vas motivisati da date maksimum. Svi radimo iste vežbe, ali onako razlikuju se u tome, onaj koji je spremniji, on će raditi mnogo više ponavljanja, neko koji je malo lošije spreman, on će raditi malo manje, ali najbitnije je da damo 100% sebe. Do 20. juna svakog drugog vikenda u Beogradu, a u oktobru u Nišu, Novom Sadu i Kragujevcu, biće organizovani treninzi na otvorenom. Sat vremena fizičke aktivnosti na svežem vazduhu i druženje je uvek pravi način da dan započnemo dobro raspoloženi.